Pozdrav svima ljudi, došli na reda. Ja sam danas igram CSGO. Idemo. Prošli put sam prekidao video zbog nečega što nije zezalo je nešto, ali sad, evo ga, to sam sve skinuo i uradio. Ajde, idemo. Dobro je. Uzet ćemo taj pištolj i uzet ćemo FAMAS. Tako da igram. Idemo ljudi. Ovo su mini igre sa drugim ljudima. Kao što vidite, ne ljubi me, došao mi je čovjek sa leđa. Odavno nisam igrao ove mini igre, pa sam malo zaboravio. Bio sam, ako želite video kako skinuti GTA San Andreas na Android na telefonu, slobodno mi napišite dole u komentari i naravno ostavite like, share i subscribe. Ja sam snimio video kako skinuti GTA 5 na vašem Android telefonu. A sad ako želite napišite u komentare da snimimo taj video kako skinuti GTA San Andreas na vašem Android telefonu i ostale igrice, Counter i tako dalje. A sada da se vratimo u igru. Na samu igricu, evo ga jedan. Gdje ćeš bolan? Ajde dođi. Šta ga diraš bre, sad ću ti ja pokažem. S kim se ti kačeš? Jao ljudi, evo ga neko iza mene. Znao sam da si ti. Znao sam. Shit! Prišao mi čovjek s leđa, sad ću vam bacim bombu jednu. Pa jebaću ti pip maternu. Samo jako, samo hrabro. Samo jako, samo hrabro, što bi rekao Šone. Odi vamo. Ne, shit. Bacio sam bombu, da ne treba. Šta radiš ti ovdje, nesreću jedna? Nesreću. Samo jako, samo hrabro. Idemo dalje. Ja se ne predajem tako lako. Shit! Idemo, begaj odavde, čujete li vi muve? Fuck. Motherfucker. Boom bre, gdje je skrenuo bre? Znači nisam davno igrao mini igre pa sam malo zaboravio. Ma šta ga pucaš bre ti govno? Shit. Kupujemo bombu. I idemo dalje. Znači ovdje u ove mini igre imate beskonačno para. Znači možda bio se i 800 i 1000. Vi možete da uzmete mnogo za veće pare neke puške što više koštaju. Pazi, evo ga. Pa gdje ćeš bre, jebeću ti pip maternu. Samo jako, samo hrabro prolazim. Brž bre. Shit. Damn. Pukao si i tebe i mene sam ubio. Samo jako, samo hrabro. Sad ću sve da vas pokoljem. Samo jako, samo hrabro. Ja sam tvoj, brate. Ne brini ti ništa. Ja sam samo obučen kao svat. Da. Motherfucker. Pa jebaću ti pip maternu. Alo bre. Alo zemljače bre. Alo zemljače.
Znaš li ti ko sam ja? Ja sam Nenad, bre, alo, bre. Pa alo, bre. Gle, onaj me nije video. Ljudi, onaj me nije primetio. Sad ću vam jebat pip maternu. Shit. Uzi tu pušku. Sad ću malo. Sad ću glavu da vam otkinem s ovo. Pa jebat ću vam sad pip maternu. Dođi vamo. Dođi bre vamo. Gdje si? Samo jako, samo hrabro. Kakav potez mladog Nenada. Samo jako, samo hrabro. Aj malo pogledajte pušku, kakav dizajn. Ali idemo dalje. Samo jako, samo hrabro, samo ja... Ne, shit. Pa puca jebem ti pip maternu. Sad ću vas poubijat. Shit. Samo jako, samo hrabro. Idemo dalje. Evo ga neko gore, ljudi, sad ga moramo ubijat. Dum, brate. Šta si čučno, bre, ko da kenjaš, jebote. Samo jako, samo hrabro. Mora se potpišemo. Ajde se potpišemo. Da. 6, 2, 7. Promenio sam ime, da će da vidite. Bio sam Just, a sad sam koji kurac. Što evo koji kurac jebote? Boom. Just. Ako želite GTA 5 klipove, obavezno napišite komentar, like, ostavite like, share i pička. Sad ću uzmem kalaš, sad ću malju. Pogledajte malo dizajn. Ekstra. Lutko. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Do sljedećeg viđenja i poz!